Mudo u svetu parfimera, koje je živo trenutno, pravi svoju verziju najprodavanijeg parfema na svetu. Ovo mora da kida. Mi, ljudi, trenutno živimo parfemsku istoriju. Peta verzija Diorovog parfema Sauvage, koji će zvati O Forte, ali ovoga puta bez trunke alkohola. Dior najavljuje O Forte kao vodeno bazirani Sauvage. Pre dva dana, evo tačno vidite, znači July 12th, pre dva dana je najavljen parfem. Ovo su velike vesti. Mi, ljudi, trenutno živimo parfemsku istoriju. Pamtite ovo što sam vam rekao. Jer, svi znate šta je Sauvage. Sauvage je parfem koji je promenio parfemsku industriju kad je izašao 2015. godine, zato što je prozračan, svež i jak i svaki brand sad mora da prati ono što uradi Dior sa njihovom Sauvage linijom. Znači, velika kuća Christian Dior izbacuje novi flanker koji će zvati Sauvage O Forte. Znači sad, čekaj, imamo ovako. Dior Sauvage Elixir. Imamo Dior Sauvage toaletnu vodu. Imamo Dior Sauvage čist parfem, odnosno parfum. Imamo Dior Sauvage parfemsku vodu. I sada se je pojavljao još jedna verzija, znači četvrta verzija, ili ako neko računa onu cool spray, peta verzija Diorovog parfema Sauvage, koji će zvati O Forte, ali ovoga puta bez trunke alkohola. E sada, zašto je ovo jako važno? Prva stvar, ajde da malo se podsjetimo istorije ovog parfema, znači izašao je 2015. godine, sad smo na sajtu Fragrantica gde imate sve informacije vezano za parfeme. Parfem je napravio Diorov, znate šta je in-house parfumer? In-house parfumer to znači da taj batica pravi parfeme samo za Dior, znači kada ga zaposli neka kuća i on postane takozvani in-house parfumer, to samo znači da je on, ajde kažemo, kućni parfumer i on samo pravi za Dior, ne pravi parfeme ni za koga drugog. Često se dešava da recimo neki brendovi nemaju parfimera svog, nego uzimaju, sad mi jedan parfem napravi ovaj batica, drugi parfem mi napravi onaj batica i tako rade. Dior, pošto je, brate, ono, klasa, imaju svog parfimera i on pravi sve njihove parfeme. I to je bio do pre par godina François Demachy. On je izmislio Sauvage, on je napravio novu verziju Dior Homme Intense-a, znači onako, ajde da kažemo stvarno, ozbiljan batica koji je ozbiljno zadužio kuću Dior i napravio neke od najprofitabilnijih parfema ikada na svetu. On je uzeo i dao otkaz ili otišao u penziju, to sad više nije bitno. I zato je ovo jako važno i ovo je delić istorije, jer sada, kao što vidite ovde u citatu ovom, novi parfem od Diora, Dior Sauvage O Forte, će praviti, ako mene pitate, najbolji parfumer na svetu. Moje mišljenje jeste da je Francis Courjean, koji ima svoj brand Maison Francis Courjean, koji je ozbiljna brendčina, znači ozbiljan, samo da pogledajte šta je se pravio Francis Courjean. Ajde, za Barberi, znači fazon pola Barberijevih parfeme napravio taj batica. On je pravio parfeme za Dior, ali kao gostujući parfumer, nije pravio sve. Elisab je pravio parfeme, fazon sve Elisab parfeme, inače odlični parfemi za žene. Elizabeth Arden, ovo je, ljudi, jedan od najprodavanijih ženskih parfema ikada, Green Tea, nebitno. Idemo dalje. Znači, samo da vam pričam koliko je ovaj batica zadužio parfemski svet. Znači, ko je jedan od najjačih parfeme uzimao i pravio ovaj batica. Idemo dalje. Jean-Paul Gaultier, on je stvorio brand Jean-Paul Gaultier. Classique, Gaultier 2, Le Mal, parfem koji je promenio parfemsku industriju na opačke. Ultramal, parfem koji ima milijardu klonova sa razlogom, zato što kida. Juliette Hezagan, dva parfema napravio. Kenzo, ovo je moj najbolji i omiljeni ženski parfem na svetu ikada, dizajnerski. Kenzo World Intense sa šljivom džemastom. Obožavam. Lancome, ajde tu i tamo. Napravio batica svoj brand koji se zove po njegovom imenu, Maison Francis Courjean. Napravio je najprodavaniji parfem na svetu, trenutno Baccarat Rouge. On ga je izmislio. Jel ti vid kapirate Grand Soir, sve njih, brate, sve najjače parfeme batica napravio. MDCI, ajde, nebitno, vi ne znate šta je to, toliko. Narciso Rodriguez napravio taj brand od nule sa svojim parfemima Narciso Rodriguez for her i for him. I brate, sad ti taj burazer dolazi da ti pravi najprodavaniji parfem svih vremena, svoju verziju, i zove se O Forte, znači još jači. Šta kaže ovako?
Ja ću sad da vam prevodim simultano, da ne bi čitao na engleskom. Da prevedete moć vode. Ja sam ponovo izumeo tu svežinu koja je vezana za Sauvageov parfem, ali se malo pomeramo od citrusnih nota, limuna i bergamota koji su odgovorni za svežinu. Također, zahvaljujući formuli koja je bez alkohola, e to je jako važno i pričat ćemo o tome, ja sam uspeo da produžim trajnost do maksimuma. Dior Sauvage Eau Forte izaziva granice svežine. Francis Courjean, Creative Director of Dior Perfumes, odnosno kreativni direktor Dior parfema. Evo kako će izgledati bočica. E sad, šta kaže od nota? Šta će biti? Mislim, vidi, neće nikad ti kažu sve note u startu, ali ti daju za neku ideju. Lavanda, hladni začini, odnosno čitaj Ambroxan, to se je znamo. Ambroxan je sintetička verzija Ambergrija. Woody notes, drvene note i Moschus. U principu ništa sada novo. Brate, bočica mi se mnogo dopada. Mislim, nebitno, samo drugačije piše. Kaže, Eau Forte dolazi u istoj bočici kao i svi obični Sauvage parfemi sa sjajnim gradijentom od svetla ka mraku, crni čep sa Christian Dior logom. Doći se u bočicama od 60 i od 100 ml. Ovo je delić istorije, jer Francis Courjean, najveće mudo u svetu parfimera koje je živo trenutno, pravi svoju verziju najprodavanijeg parfema na svetu. Ovo mora da kida. Dior poredi ovaj najnovi parfem sa vodopadom, citirajući da je kontrast svežine i intenziteta kao kada kristalno čista voda pada niz vodopad. Inovativan je sa Dior ekskluzivnom formulom koja ističe mlečni blend jakih ulja i vode koja se nalazi u svom, eto, tom spicy fougere momentu Sauvage linije. Sauvage Eau Forte će imati note lavande, pomešane sa hladnim začinima, drvima i delom mošusa. Sada dolazimo do onog dela, sad smo prošli, najde kažemo, zvanične informacije o ovom parfemu. E, sada dolazimo do ekskluzive, gde sad ja vama kažem nešto što ću ja da, mislim, svako ću oduzmem i da kažem vama, vezano za ovaj parfem, što niste čuli nigde. Znači, nema alkohola. E sad, ono što je važno kod toga da znate kada parfem nema alkohola, jeste, i sad dobro svi slušajte, pošto znam da dosta vas će da sluša ovo i da prepričava drugarima i da se hvali kako zna. Glavna razlika između parfema koji su bazirani na vodi i parfema koji su bazirani na alkoholu jeste to što, logično, imat će drugačije kvalitete taj parfem, odnosno drugačije će da se ponaša na vašoj koži. Da biste to razumeli, neophodno je da znate šta je uloga alkohola u parfemu i šta je uloga vode u parfemu. E sad, kada govorimo o ulozi vode, konkretno u ovom parfemu, voda produžava svežinu parfemu, odnosno hidrira kožu. Hidrirana koža omogućava parfemu da duže traje. Matori, ovo ne može više da hidrira, ovo je bukvalno parfem koji je ceo hidratacija. Razumeš? Eau Forte, vode, jaka voda, jaka hidratacija. Samim tim, ja mislim da će ovaj parfem da ima dobru trajnost iako nema alkohol. Drugi razlog zašto smatram da će ovaj parfem da kida je ne zato što nema vodu samo, nego zato što neće imati alkohol. Zašto je to važno? Šta alkohol radi u parfemu inače? Alkohol ti pomaže da parfem ima jaču projekciju, odnosno da određene note budu prozračnije i više isparavaju sa tvoje kože. Manje isparavanja je jednako veća trajnost. Videćemo, ne znam šta će da uradi, jer ovaj batica Francis Courjean obećava da će to da bude svežina na maks, znači svežina na 11 u parfemu, što znači da će biti svež, da će biti jak i da će dugo da traje. Možemo samo da spekulišemo, ali ja mislim da će ovo da bude, pogotovo što ga pravi Maison Francis Courjean, odnosno Francis Courjean, ja mislim da će ovo da bude njegov master rad. Tako da ja mislim da će sada sljedeće što će da izađe jeste vodeni Bleu de Chanel, vodeni Yves Saint Laurent Y, vodeni Invictus, vodeni ovaj, vodeni onaj. Dior je vrh strele i on probija prvi. Ovo je zvučalo loše. Nisam pročitao ovde, ali sam se raspitao među novinarima i dobio sam informaciju da će ovaj parfem da izađe
u drugoj polovini avgusta. Znači, mi tu imamo realno još nekih mjesec dana da spekulišemo šta je i on će da počne da se pojavljuje. Jedva čekam, naravno da znate, čim se bude pojavilo, kupujem i radim recenziju. To se podrazumeva. I nadam se da se dopao Storytime.